Pa bilo je puno slatkih nokauta, ali sigurno da je ovo jedan od najslađih. I prvi put pred mojom domaćom publikom. A što bi izdvojili kao ključ pobjede? Je li to taktička zrelost, vaša hrabrost? Pa sve skupa. Mislim da sam odradio savršeno taktički. Bio sam agresivan, bio sam oprezan. Jako dobro sam se pripremio. I imam jako dobar tim ljudi oko sebe i sve to skupa je donijelo eto, ovakav boks. A jeste li očekivali ovakvog Mansura? Jeste mislili da će biti opasniji ili slabiji? Pa, tu tako nešto sam očekivao, ali sam mislio da će izdržati više, iskreno. Mislio sam da će to ići do neke 6., 7., 8. runde, da će tek tad početi padati, ali sam ga stvarno od početka pogodio s jako dobrim udarcima i to ga je omelo. Jednostavno primio jako udaraca. Jako puno udaraca i jednostavno nije bio u stanju da nastavi. I posljednje pitanje, kome biste posvetili večerašnju pobjedu? Kome bi posvetio? Pa ne znam kome bi posvetio, nisam razmišljao o tome. Ne znam. Posvetio bi Zagrebu. Evo, mom Zagrebu. Prva borba u Zagrebu. Našem Zagrebu ova pobjeda ide.